Mašta i kreativnost u farbanju jaja uz radost okupljanja porodice čine između ostalog uskršnje praznike radosni, kaže većina mališana sa kojima smo o najvećem hrišćanskom prazniku razgovarali na uskršnjoj izložbi. Na našem jajetu smo nacrtali pile zato što nekako od pileta se i iz jajeta se rađa pile i onda tako nam je nekako došlo, nismo znali šta da nacrtamo drugo. Dobro, jel voliš ti ovaj praznik? Obožavam. A zašto? Pa baš mi je nekako lepo i... Jel zbog običaja? Pa da, praznik okuplja celu našu porodicu, nekome može i rodbinu, tako. Na tom velikom jajetu je leptir. Zašto leptir? Obično zečevi, pilići? Pa ne znam. Inspiracija. A šta treba da znači to leptir? Pa mi smo gledali kao neke fore kao na internetu i sve su bili neki cvetovi i zečići i onda smo mi htjeli leptira da stavimo. Da bude malo različito od drugih. Da. I dobro, jel se radujete ovakvom prazniku? Šta on vama donosi? Šta znači? Meni je omiljeni praznik. I meni. I meni. I meni. A zašto? Pa jako je lepo. Pucamo se jajima, evo ovakve takmičenje. Da. A ko sve učestvuje u farbanju jaja kući? Ko je glavni za farbanje jaja? Ja. Ja i moja mama. Meni Slava sad pada na Uskrs. Kod mene u kući glavni za farbanje jaja smo ja, tata i brat. I kako to ispadne? Pa super, stavljamo neke smešne oči i uvek nam bude zabavno. Ko sve učestvuje u farbanju jaja u tvojoj kući? Mama, moj brat i ja. I kako farbate? Stavljate neke travke ili šta radite? Pa prvo jaje umočimo u boju pa dodajemo neke nalepnice koje smo kupili ili dodajemo neke kao detalje nalepnicama, ali ne crtamo baš nešto puno po jajima. A li se radujete ovom prazniku? Da, baš se radujemo. Držiš taj pano, piše čuvar kuća. Šta je čuvar kuća kod Uskrsa? Čuvar kuće kod Uskrsa jaje koje se prvo boji u crveno. Jel ti učestvuješ u tom farbanju? Da. A jel voliš taj prazni? Da, volim. A zašto? Zato pošto se svi okupljamo u kući i farbamo jaja. Svako oslikano jaje je bilo malo umetničko delo mališana koji, kako kažu, jedva čekaju nedelju i dan Uskrsa kada će se takmičiti sa ukućinima čije jaje će biti jače.